Dame i gospođe, maskirani brat izbacio novi hit pod kodnim imenom Oduz. Inače, sviđa mi se prošla reakcija, prosto mi ulepša dan. Pacov? Da li je ovo sport? Da će on konačno skinuti masku? Savršeni zločin, kad u noći tako brzo nestaneš, ne mogu... Jedna zanimljiva stvar, kako to da se on ne svesti od alkohola, ova flaša uspravno stoji. Igram slučaja, kod sebi imam upravo istu flašu kao iz spota, tako da... Turu novu, za ekipu... Vidi ga ne zna gde je. Ove noći, tvoj sin je oduzet. Aha, oduzet kao u smislu oduzet od alkohola. Još malo, jer ja sam oduzet. Ovo je dobro, svaki kadar nova fantomka. Ona moja menja maski svaki klip. Možda na ovom mislio kad je rekao prošao 8 devi i niste znali s navigacijama. Psi da budu mirni, nisam ledan samo zimi. A ovdje vidimo da rizikuje život da bi snimio spot. Vjerojatno mu je moto za ovaj spot bio dobar spot ili život. Savršeni zločin, kad u noći tako brzo ne... Ovaj šut mi se svidao. Savršeni zločin, kad u noći... Vidljiva depresija u šutu na prašini. Đavoli me zovu, nude lovu, Đavoli zovu, nude lovu. Dobro večer, mladiću. Imam jednu, malo reći, nepristojnu ponudu za te. Nešto kratko trajalo. A 2,5 minuti nije. Nije loša, ima onih teti koji mi prave reakciju u predlogu donjeg abdomena. Šalim se ove beladi, ne treba da ih ima. Nije loša, ali su mi ipak aligatori bolji. I to bi bilo to, vidim 8.